pričamo o sportu, pričamo o Rvačkom klubu Mladost, ispratili smo aktivnosti svih sportskih klubova u našem gradu što se tiče priprema za novu sezonu. Svi su oformili svoje ekipe, kreću sa velikim ambicijama u novu sezonu, u nove pobede. Sad pričamo o Rvačkom klubu, oni su imali neku kratku letnju pauzu, obavljene su i pripreme, kreću takmičenja. Tim povodom sa nama ovog jutra u studiju Nenad Lukić, predsjednik Rvačkog kluba Mladost, i Ilija Lazarević, o njemu nešto više kasnije, nahvalit ćemo ga, reprezentativac, samo to ću sada kažem. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro i bolje vas našli. Evo, da krenemo od toga da, evo, imali ste samo kratku neku letnju pauzu, obavljene su pripreme u Omni centru, to smo ispratili tamo na terenu, predstavnici Srbije, Hrvatske i Makedonije, negde oko 100 reprezentativaca se okupilo u Omni centru, pa evo, koliko vam je značila ta priprema i saradnja sa svim tim timovima iz ovih zemalja? Da. Bila je samo pauza što se tiče takmičarskog dela, inače nismo imali uopšte pauzu. Sami ste pomenuli da su nam bile ove razne reprezentacije. To je sve prethodilo prvo saradnjom sa Omni centrom i sa Acom Njegovanom, koji je takođe sportista i koji je bukvalno potencirao celu tu priču, a mi smo iskoristili moment kada nam je u poseti bio predsednik Hrvačkog saveza Srbije, gospodin Željko Trajković sa sekretarom, i predsednik centralno-srpskih okruga, gospodin Kalanović. Tako da smo kod gradonačelnika već neke stvari dogovorili i oko kluba i oko prostora u kome klub trenutno trenira, ali smo iskoristili i napravili posetu, namenski smo to uradili ispred kluba, da posetimo Omni centar, da im pokažemo da su tu idealni uslovi za izvođenje tih trenažnih procesa, pogotovo reprezentacije, ali sve pod jednim krovom, i smeštaj, i hrana, i sale za treniranje. Tako da je posle nepunih mesec dana smo upravo ugostili kadetsku reprezentaciju mušku Srbije tu, gde su trenirali naši momci sa njima, znači bili su tu sa sparing partneri prvacima države. Odmah posle njih su nam došle jedan međunarodnog karaktera reprezentacije, ženske reprezentacije Makedonije, Hrvatske i Srbije, tako da su tu bukvalno bilo jedno mesec i po dana rvanja. Imali smo dve posete predsjednika Rvačkog, u stvari predsjednika Sportskog saveza Srbije, gospodina Davora Štefaneka, što ste i vi propratili ovde, što je prošlo baš onako medijski, a i sama satisfakcija tim sportistima je bila mnogo, mnogo velika. I verujem da je svim rvačima dosta značila ta priprema i saradnja sa svim tim timovima iz drugih zemalja da spremno uđu u narednu sezonu. Kako da ne? To im je bio jedan veliki šlagort. Mi ovo, otkako Rvački klub Mladost postoji od 76. godine, mi nismo imali tako nešto, toliko rvanja kod nas ovde u Valjevu. Krivo mi je možda što je to malo, ali bile su neke smene u Sportskom savezu grada Valjeva, pa to oni možda nisu malo bolje propratili kako bi trebalo. Pardon, kako bi po meni možda to trebalo, ali dobro, i to će se verovatno promeniti. Samo bih napomenuo da posle tih priprema koje su ovde odrađene, na čelu sa našim reprezentativcem Ilijom Lazarevićem, koji je u maju mesecu na takmičenju prvenstva države postao prvak države u 23 godine i samim tim dobio svoje mesto u reprezentaciji, pomenuo bih i Bojana Marića, koji je tu kod nas u klubu, inače radi u Krušiku kao inženjer, je bio drugi u državi u svojoj kategoriji, ali eto, Ilija je dobio pozivnicu od reprezentacije, o čemu će on malo više vam reći. Sada je na ove prošle nedelje bio na takmičenju na Gedžinom memorijalu. A naši rvači ovde iz Valjeva su na čelu sa Ilijom Lazarevićem i Dulom Arsenijevićem kao trenerom, su nastavili kamp u Jošaničkoj banji, to je kamp centralno-srpskih okruga, gde su nastavili ove pripreme koje su ovde bile i sad su po meni onako baš lepo spremni za ovu nastojeću sezonu. Napomenuo bi da smo imali umeđu vremenu dva turnira, gde su uzrasti bili u 11-15 godina kadeti, gde smo stvarno doneli pregršt medalja i više nego što smo se nadali. Pomenuo bi tu Bojana Andrića, koji je na međunarodnom turniru osvojio treće mesto, bronzu,
pobedivši pripadnika rvačkog kluba Spartaka iz Subotice i ovaj, reprezentativca Mađarske, koji inače drže primat što se tiče rvanja u našem regionu i u našoj državi. Tako da je to pokazatelj da se ipak nešto radi i da idemo napred i da smo tu, bukvalno barbar. Su nadmašili i vaše očekivanja? Moja svakako da, ali ovaj, meni je to drago jer tako smo koncipirali da u klubu pokušavamo da radi svako svoj posao. Ja kao predsjednik sam samo prvi među jednakima i pokušavam da taj menadžerski posao ovaj, dosta više odradim, ne mešajući se u trenerske odluke i u nešto što oni rade tu na terenu sa ljudima, sa tom decom. Drago mi je da imamo preko 60 dečice od 7 do 11 godina. To je veliki uspeh, to je na nivou Srbije jedan strašno veliki uspeh ovaj, koji u tome on to veoma dobro zna. Možda je u tome baš ključ uspeha, u toj dobroj raspodeli. Pa upravo to, upravo iz samog vrha Rvačkog saveza Srbije dobijamo pohvale jer imamo taj potencijal. Posle nam se to, da kažem, razvodnjava, ne razvodnjava se. To je ta školica koja kreće, je to upravo ta besplatna školica rvanja, koja je i krenula i koja se nastavlja, tako? Ali je to veliki potencijal te dece koja sutra će da odu na fakultet, evo kao Ilija, koji je nastavio to u Beogradu, ovaj, trenirajući tamo u Radničkom, jel tako, iz Beograda, nastavio samo to što je ovde izuzetno isto bio veoma zapažen sportista sa pregrštom medalja koje je osvojio, samo je nastavio to, znači nastavio svoje školovanje, druga godina medicinskog fakulteta, tako da sve pohvale, ništa drugo. Dobro, evo, nahvalili smo te, da ne bude da smo te zapostavili. Ilija Lazarević, rekao smo, Valjevac i počeo si karijeru u Rvačkom klubu Mladosti, je li tako? Pa da, ovdje, znači, Valjevac. Negde sa 12 godina sam došao prvo u Partizan, gde su se tada održavali treninzi i onda posle koliko 6-7 godina sam otišao u Beograd da bi studirao, gde sam nastavio da se bavim rvanjem u Radničkom. I onda sada je najveći rezultat bio na prvenstvu države do 23 godine, gde smo bili prvi, znači prvaci države, i samim tim su me i pozvali kasnije za, jako sam bio prvi za mlađi seniori, oni su me pozvali za seniore u reprezentaciju, da rvem Ljubomira Ivanovića Gjeđu u Mladenovcu. I to je sad jedan lep proces koji tek ulazimo tu, mislim da smo se tamo i dobro pokazali. Ekstra. Da, i rvali smo sa dva svjetska medaljaša, dali smo dobru borbu protiv njih i mislim da je za početak to bilo stvarno nešto kako treba. Dobro, ali sav taj uspeh je verovatno zaslužna ta dobra osnova koja je napravljena upravo u Rvačkom klubu. Da, pa nema šta, tu Darko Pantelić, Duća, Čitaković, moram reći da je dosta pomagao, Marko Ivanović, naravno. Manix, dosta ljudi tu ima koji jednostavno tako je klub funkcionisao da su svi dosta pomagali i napravili neku dobru osnovu i tehnički i kondiciono i sprema i sve. Sad si zbog studija u Beogradu, ali da li bi se ponovo vratio u Valjevo? Pa vidjet ćemo, tu je prvenstveno iskreno šta će fakultet da odredi posao i to. Naravno, volio bih da ostanem u rvanju kada se završi sve. Rvanje nije sport u kome se ostaje dugo, jel? Ali tamo posle neke 30. godine volio bih da ostavim tu ako ništa kao trener, jer ja jesam tehnički rvač, nisam neka, da kažem, neki terač, kako mi kažemo, fizikalac, da. Tako da bih volio da se posvetim kasnije ako vreme i obaveze to budu dale. Ali, pa verovatno, ne znam stvarno. Je li imao on potencijal za to? Kako da ne? Ima li mesto u ovom klubu? Kako da ne? Tog jednog dana. U klubu, pazite kako, u klubu svi imaju mesto. Mi smo prošlu godinu iskoristili ovaj, upravo to što je on kazao, ovaj, Darko Pantelić, koji bukvalno ne izlazi iz sale i radi sa tom dečicom. Dule Arsenijević, koji je u žandarmeriji zbog svojih obaveza, takođe tu ima obaveza u centralno-srpskim okruzima, tamo je u predstavništvu. Od centralno-srpskih okruga i ovaj, plus kao i trener, tako da imamo, Marko Jovanović nam se povukao više zbog svojih obaveza sad tamo, tako da smo ostali tu. Čitaković, ovaj, Slobodan, koji je formirao Rvački klub 76. godine, koji je sa nama tu, znači čovjek koji ima skoro 80 godina, koji je tu sa nama, koji je non stop, evo sad je bio sa nama u Mladenovcu.
to je pokazatelj da ti stari rvači, ja sam ponikao tu u klubu i drago mi je što sam eto sad predstavnik tog kluba, svi ti stari rvači se vraćaju, znači to je pokazatelj da mi ipak radimo neku pravu stvar. Prošlu godinu smo više bazirali da te prostorije u kojima smo sada pokušamo i tu još imamo nekih obaveza i svega oko toga, da dobijemo te prostorije na korišćenje na malo duži vremenski period, jer malo pre sam pomenuo, kada je bio predsjednik Rvačkog saveza, ovde gospodin Željko Trajković je i gradonačelniku rekao kakve oni planove imaju i koliko sredstava žele da ulože tu, da bi ovo bio bukvalno centar rvanja u ovom delu Srbije, gde obuhvata, znači, Petrovac na Mlavi, Mladenovac, Kragujevac, dva kluba, Čačak, dole, Novi Pazar, sad se otvaraju klubovi. Tako da je to jedan veliki potencijal i mi sad bukvalno svim snagama radimo na tome, da to dobijemo na duži vremenski period na korišćenje, a samim tim obezbeđujemo neku mirniju budućnost toj deci i svakako našim momcima koji su zbog bilo kojih razloga poslovnih otišli iz kluba, ali se svi opet vraćaju i nam će svakako biti drago da nam ovakav jedan potencijal se vrati u svakom pogledu. Prošla godina zbog korone, kažem, u mnogome je uticala na sportske klubove, na sport generalno. Neki su imali pauzu u treninzima, pa su nespremno nastavili sezonu. Očekujete li da će ova biti uspešnija? Jer ipak su bile drugačije okolnosti, imali ste priliku da se pripremate. Znate kako, mi smo prošle godine, koliko god su to dozvoljavale epidemiološke situacije, smo radili treninge. Samim tim, ako ne tako, treneri su bili u kontaktu sa takmičarima, sportistima, radili su im te individualne treninge gde su oni mogli da rade na svojoj kondiciji i kući, ko je to, koliko, u kojoj mogućnosti mogao. Pokazalo se da i to nije bilo loše. Mi smo i prošle godine, koliko smo imali takmičenja, stvarno doneli pregršt medalja. Izgleda da možda to neki drugi klubovi nisu baš tako možda rezonovali, ne znam, možda smo mi uradili pravu stvar ili ne, ali to svakako rezultati pokazuju. Ovu godinu do sada sam prezadovoljan što se tiče takmičenja koja smo imali. Ni na jedno takmičenje nismo otišli, pogotovo sa tim manjim uzrastima, gde nismo doneli od 5 do 10 medalja. To je stvarno pokazatelj nekog rada, prvenstveno trenera. Sada za neku budućnost, evo, ima i te, ne znam da li će liga biti održana, to se još nešto lomi. Eto, očekuje prvenstvo sveta koje će biti opet, znači, organizovano u Beogradu. Prošle godine je to bilo neki turnir, zbog korone nije moglo tako da se nazove. Sada se očekuje početkom novembra meseca prvenstvo sveta u Beogradu, gde će biti angažovano dosta rvača, gde će biti naši reprezentativci. Vidjet ćemo da li će Ilija tu učestvovati ili ne, to sad zavisi, ali svakako će biti u reprezentaciji i trenirati sa njima. Eto, to je neki primat. Ostavit ćemo za kraj samo još jednom da ponovimo sve te planove i sva naredna takmičenja, ali ono što vredi pomenuti, a vi ste na neki način i provukli kroz naš razgovor, jeste školica rvanja. U vašem klubu na neki način tako se radi na omasovljenju kluba, ali isto tako i na popularizaciji sporta. Evo sad početak je školske godine, pa sada svi roditelji razmišljaju gde jel te da upišu dete, zašto baš rvanje i kakva je procedura zapravo da neko postane deo vaše škole rvanja? Procedura je veoma prosta. Meni da vole rvanje i ove sporta. Pa nije baš i to. Sad u tom nekom periodu više roditelji o tome odlučuju nego dečica. Oni hoće sve nešto. Dobro, ali kako da proceni roditelj da je dete? E sad, da vam kažem, meni je drago što mi nemamo nikakvu, da kažemo, neku reklamu. Besplatna školica rvanja već traje par godina unazad. Mi u Rvačkom klubu nemamo nikakvu članarinu. Mi živimo od toga koliko dobijemo budžet iz grada, to raspolažemo sa tim i sa tim pokrivamo sva takmičenja i sve to što mi koristimo. Ne mogu da verujem da je to neko sad izgovori. Da. Da može sa sredstvima koje je dobijeno. Pa vidite, da vam kažem, ne može od tih sredstava, baš mi smo još ove godine dobili 300.000 iz budžeta manje nego prošle godine, ali pravo da vam kažem, eto, nađemo i nekog sponzora, nekog prijatelja, nekog ko voli rvanje, koji nam jednostavno izađe u susret, tako da mi možemo sve to na neki način da pokrijemo. Besplatna školica rvanja, to oko dece, znači, meni je drago što je sala puna te dece i to ide od usta do usta. Neko od mojih drugara dovede dete, pa on kaže njegovom kolegi, i bukvalno se napuni sala. Eto, to je pokazatelj da se to i ta deca ostaju.
ta deca ostaju. Što je, ovaj, da kažete, u tom sportu koji nešto javno nije toliko popularan, znate, popularni, popularniji je mnogo košarka, fudbal i tako to, te neki sportovi, ovaj, loptaški, da kažemo. Ovaj, međutim, eto, ta deca ostaju. Ima tu i dece, unučići od rvača, evo i moja unuka ovaj, dolazi na rvanje. To sam ih htio da pomenem. Imamo sve više devojčica koje dolaze tu. Ja kaže, nije to sport za devojčice. Međutim, eto, i Svetska liga pokazuje da je to, boga mi, itekako sport i za devojčice. Ove, tako da, eto, to nam je uspeh. Bukvalno od usta do usta, što bi rekli, s kolena na kolena. Jel? Ove, dolazi do tih informacija, dovode decu. Ovu godinu posvećujemo tome da stručno podignemo nivo u klubu, to jeste personalne neke stvari da završimo, da se ovaj, treneri pored toga sve što imaju, idu na te seminare i još više se edukuju. Ovaj, tako da nam je to, ova godina nam je primat za te neke stvari da dovedemo i da uspemo da, da dobijemo salu bar na 10 godina na korišćenje, da bi mogli mi tu da napravimo finansijske konstrukcije sa Rvačkim savezom Srbije, da to bude samoodrživo, da ne bude na budžetu ni grada, niti bilo koga, nego jednostavno da možemo da to isfinansiramo sami. Samo za decu, koji uzrast? Od... Deca su bukvalno od 6 godina, 7 godina... To nije rano? Pa nadalje, ne, nije rano. Tu deca bukvalno nauče da, da hodaju na strunjači, nauče kolut napred, nauče kolut nazad, nauče kada padnu da znaju šta je levo, šta je desno, te koordinacije pokreta. Bukvalno se mnogo, mnogo radi na tome i ovaj, verujte mi da posle nepunih mjesec dana roditelji dolaze i zahvaljuju se. Možda smo mi uveli neki vojni režim tu što se tiče. Iz kog smisla da ne uplašimo roditelje. Ne, da kada dođu tu da znaju u slačionici kako se ponašaju, da spakuju svoje stvari, da ne mogu da razbacaju patikice. Dobro, to je između ostalog i posao tako sporta, je. Jel te? Da, upravo to. Sada kada se nauče tako kako se nauče, takvi će biti, da se znaju kako kada dođu u salu, kako da se ponašaju. Bukvalno je to nešto što, ono što roditelji ne mogu možda ili neće svoje djece. Znaš što mi tu uvedemo i oni su nam veoma zahvalni, pravo da vam kažem, zbog toga bukvalno im to malo nešto fali. Tako da imamo izuzetnu saradnju i sa roditeljima, a deca već trenere slušaju, tako da ovaj, super smo napravili tu priču. Meni se ovaj dopada. Ajde. Ili ja tebe da pitam, kako uspevaš sad uz studije da ispratiš i rvanje i sve treninge, je li to komplikovano? Pa iskreno veoma teško, ali... ali pa... Da pitam kako je na studijama ili kako je na treninzima? Pa ne, ide na obe strane dobro, jeste komplikovano, jeste teško, umoran si kad se vratiš kući s treninga da učiš, ali nekako se navikneš vremenom i onda i daš ispite sve, ideš na trening. Neki trening mora nekad da se zaobiđe, nekad neka strana mora da se preskoči, ali... Koliko često treniraš? Stigne se. Pa svaki dan. Svaki dan? Pa da. Nedeljom je odmor, ali taj odmor se nadogradi na neki drugi trening. Dnevno, neko trčanje, dizanje tegova i tako nešto. U svakom slučaju pun raspored svaki dan. Da. To nije tako loš. Da, pa i nije tako loš. Kakvi su ti planovi za dalje? Pa iskreno, prvo, znači, sada kada sam već završio takmičenje u Mladenovcu, da damo godinu fakulteta, jel? Da upišemo 3. godinu medicine i onda da se već probamo da me oni dalje proguraju na kampove i na pripreme, da mogu spremno da uđem prvu tu super ligu, najverovatnije, što ću rvati, najjača liga rvačka u Srbiji. I onda da se tako, kad sam spreman već za ligu, spremim i za seniorsko državno prvenstvo koje je svega možda 2 nedelje posle te lige, tako da ću biti spreman ujedno i za ligu i za državno prvenstvo. Vaše prvo naredno takmičenje? Naše prvo naredno takmičenje sada će biti turnir, u stvari već je bio sad ovaj, za vikend. Juče su ovaj, bili u Somboru, to je školsko takmičenje, imali smo 3 predstavnika, 2 medalje, ovaj, tako da eto, i to je prošlo onako zapaženo. Sljedeću nedelju, nisam siguran, mislim da imamo poziv za Makedoniju, da idemo tamo na turnir ovaj, u Makedoniju, vidjet ćemo to u kom uzrastu tačno, to će ipak treneri da ovaj, naprave taj spisak. Mislim da će ići i predstavnici Kragujevca, tako da ćemo napraviti tu ekipu centralno-srpskih okruga da odu. Ja bih samo iskoristio još
da kažemo, u medijsku propraćenost, da apelujemo i na gradsku, na gradsku vlast, ili tako, da vidimo baš ovo što je Ilija sada rekao. On se bukvalno se bori, stipendija neka od grada kao reprezentativca, to je, mislim, mi na to apelujemo koliko je to u mogućnosti, jer bukvalno je borba i stan koji se plaća i sve to što se radi. I mi u klubu se borimo i guramo to da ove stvari sredimo da bi mogli više da pomognemo našim sportistima, jer kogod je studirao i kogod je trenirao, on veoma dobro zna koliko je to teško. Uskladiti jednu i drugu stvar, pritom obezbediti sredstva da plati stan, da se tu školuje, da ne mogu svi baš da upadnu na budžet, pogotovo sportisti koji uporedo i trenira i uči, to je veoma teško da vi date prosek kao i svako drugi koji jednostavno se ne bavi ničim, eto, samo tom školom. Ne kažem da je to loše, daleko od toga, ali eto, neka što kaže ljudskosti nešto bi bilo izuzetno, izuzetno lepo, jer ipak imamo reprezentativca koji je sad u nedelju se borio sa prvakom Evrope koji predstavlja Rusiju. Izuzetno jedno takmičenje bilo, izuzetan njegov meč bio sa Grkom koji je treći u svetu bio do 23 godine. Tako, a predstavnik je valjava. Znate, to bi bilo lepo. Eto, mislim da do sada smo slabo imali sluha na toj nekoj relaciji, ali mislim da će to da se ispravi. Dobro, slabo ste imali sluha, ali ako vam kažem, eto, jedni ste od retkih koji se nisu žalili previše. Vi ste ponosni na uspehe, ponosni ste na vašu decu, na Iliju koji je, eto, reprezentativac. Kažete, veliki je ponos kad neko kaže da je Valjevac i da ostvaruje takve uspehe, ali svakako nećete se zaustaviti samo na tim izdvajanjima iz budžeta grada. Treba vam još svakako, deca to zaslužuje klub. Da, hvala vam svakako. Eto, mi se borimo koliko je u našoj moći, da im obezbedimo trenerke, da im obezbedimo neku majicu, da im obezbedimo da što manje i na budžet roditelja utičemo. Eto, samim tim što vam kažemo da članarina ne postoji, gledamo koliko je to u mogućnosti da pomognemo u još nekim drugim stvarima, da doniramo i nešto što klub može u kampove neke gde deca nisu možda zaslužila budu reprezentativci, ali bi bilo dobro da budu tu prisutni, pa i tu klub uspe da odvoji neka sredstva da pomognemo roditeljima. Roditeljima ostaje samo da, ukoliko deca zavole to rvanje i to čisto iz higijenskih razloga, da imaju svoje patikice za rvanje, da imaju svoj taj triko koji će da nose. I to je to. Znači, bukvalno su to ulaganja u tom nekom startu, u tom nekom početku. Gde god se ide na takmičenja, mi se trudimo da mi obezbedimo prevoz, da jednostavno, ako i nemamo dovoljno vozila, da neko od roditelja koji ide vozilo, da bar to gorivo doniramo. Tako da maksimalno se trudimo, maksimalno ulažemo to što je u našoj moći, da to stavimo baš na stabilne noge. I kažem vam, sad nam je velika borba oko toga da dobijemo taj prostor na korišćenje na duži vremenski period, to je bar period nekih 10 godina, gde bi neko hteo da uloži sredstva u rvački klub i dao i rekao, to je, znamo da ćete vi tu biti 10 godina, ajde sad to da uredimo onako kako treba. Kažem vam, impresije predsednika Rvačkog saveza Srbije, gospodina Željka Trajkovića i sekretara, koji su bili tu prisutni, videli tu salu, to je potencijal gde bukvalno možemo da napravimo prostor koji bi bio za primer u državi. Znači, ne samo u našem regionu, nego za primer u državi, gde bi mogli da primimo rvače, da dođu tu, da napravimo dve, tri te učionice koje su iznad sale, neki smeštaj. Tako da ta celokupan projekat postoji, bitno je da uradimo korak po korak. Prvi korak je to da dobijemo na korišćenje duži vremenski period, a sve drugo, znači, nastavljamo tu saradnju uz obećanje i uz potvrdu i pred gradonačelnikom, predsednika Rvačkog saveza, da će uložiti određena sredstva tu koja će ne biti i više nego dovoljna da se sve to dovede u stanje perfekcije.
Dobro, ja ono što mogu sada da uradim jeste da vam poželim uspešnu sezonu ili puno uspeha evo i na studijama, ali i u rvanju. I evo da se sledeći put ovde ponovo vidimo kad se zahukta sezona, pa kad bude dosta medalja ovde, možda trener da dođe, da ne pričamo o problemima kluba, nego da hvalimo decu. Tako. Imamo neki dogovor sad nezvanično postignut. Pa eto, vidimo se ponovo u ovom studiju. Hvala vam puno. Hvala i vama.